Sad može da snimaš ovo sad. Ja smislim će sa vremenim, da će dron tu da krene. Ne smijem zbog djere. Če ti ga upuca, jel? Pa da. Sa pračkom će ga čeka. Opa! Super, ne bi mogu... Mora bi da... Oni ih premestili skroz na početak tamo negdje. Ovo je
To je pokazatelj da neću da radim. Ali meni ko je oporova, što se posle dolazi, ide to čisto, to tako funkcioniše, znači nije dobro. Ovo ne znači da je to tamo. Zato ovaj 24 baš dobro igra. Drugo je sportu te, pa i sutra, znaš, ono se osjećaš tu, ono se ne bavi. Svaki, ali već sam imam i koleno, i ovo. Mislim da sam ono... Hvala i... Ovo, ne bi mi svima mango, ali te ja lako odvojim sa mnom za njega. Jo. Negde je da na svaki otak od igra, da se dobro da bi imali kasi prije da sam ja, znaš kad je Beži, beži, Luka. Thank you.
i to se prezvrtio kad bi uprostili proizvili malo tima da uđem, da se vlasti su ovo bilo, a ja da igram bez treninga to nikad ne znamo. Ja, sam povredio to. Ne, to sam povredio. Ne gol. Da ne dođu na Forte, u domu, u moju generaciju. Možeš jedan novi sponč. Da, ona je ne, ne, još jedan. Sad, vidio sam Marka, idu do Hemograda. Ja da je pošto stanem na Lekom. Ne, da imam sve. Ne, da imam sve. I Moskva, Moskva. Da, da. Nismo dobri. Opa! I ovaj levo krilo, gde? Evo ovaj. Ne, a ne, sam ostavio da odrodim kanina ove tekođe kako spavljamo. Ono sad, noć, ono da nema se stopile, ono mogu izbaciti ono što ti zimu je, ono mi je vrela, ono mi je vladi. Ovo je prekoj. Ovo je samo ti pojede ko se vrati. Bravo, le! Bravo, le! Bravo! Bravo, le, bravo! Koliko imam daš? Vremena. Bravo za lopta. Ajde, Mladene! Idi! Idi! Ušla! Bravo, Mladene! Bravo, majstore! Bravo za loptu! Sad radimo 18 krugova. Bravo! Bravo,
Bravo! Bravo! Bravo, Bule! Bravo! Da, da, se ovaj gore, čuna uđe parat na pripremni ili... Pa da, da. Ako je crven, onda da i bude iznad 10. Jeli, nemoj molim. Nema problema. Ništa, Miro, ej. Ajde sad, ajde, ajde, ajde! Gledaj ga, što? Gledaj ga, što ga zela. Dobra. Luka, ok, ajmo Mario vreće. Ajmo, ali tamo iz... Ja, bre. Ja sam vidio Rozve Patić, vidio Draga Sanjuša. Ti si Mario vreće, Idi preo njega, deo! Sede. Tako i treba. Evo je stao. Evo je sede pokrizi. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, hajde! Ti si vidio da je ofsaj. Nije bio ofsaj. Kilometar si odaleko. Evo što ti ubi, ja? Vidimo da se. Nije. Bravo, čoda, ajmo da ću. Aj, dačo. Bravo, Peli. Ovo je opasno zadatko. Jo, nemo više za gotovo, prelaziše. Što kako sam spremio? Da. Thank you.
ništa nema. Bravo, Čoda, bravo, ajde! Ja nema šansa sad. Nije, nije tog moga. Bravo, Čoda. Nije, bravo, bravo. To si ti sad te prepoznao. Bravo, bravo. Ode, ode! Prati ovaj dobro. Fino prati. Mario vreća, Mario vreća, Mario vreća, i Mario vreća kako je došao. Mario vreća i... Svi mi je prošao. Я буду сюда. Дышка, я рак прошу. Кайна, больно, кайна, брат. Kako si vremenica ti bilo? Dobro. Oni su bili nekulturni pred koji dvaca igra. Kako je tako? Ne možeš da se javiš? Hvala. Odraću te, hvatala. Ti si gotov. Nisam osvita. Da. Trenira Vuka. Daj me. Čepi, čuvajte mi ovog Blentova, molim. Čepi, dobro. Čuvajte ovog Blentova, brate. Pogrešit će kuću. Kako pas, Andres je Šivanović. Evo ga Mario Vreću, opet teče pas Mario Vreću. Mario Vreću ide, Mario Vreću. Nisam vidio. Ili moci, možda. Ja sam isto. Gore, gore. Opa! Opa! Ja ću okrenuti. Zvaću vas ja kad završim. Neće ništa. Kupite... Da li nisam ispratio noć ovo? Kupite mi fan. E pa to, to, to. Ladno, ono, obično. Ladno ako ledo. Što tebi zvoni telefon? Da. Pa mama te zove. Ajde, strahom! Živio ovdje. Danas pričemo. Oha! Opa, bato! Prva! Ajde! Leđa! Bravo, sine!
Koliko je vas? Sedem. Mama te zove. Ajde bre, uzmi telefon i javi se. A udari me. Možete imali sklonište, piši vam ispod. Da, a pušti, uveš je tu za krenu. Alo, gledam utek, šta nas maraš? Ne tako ne dumao za nas maraš, ništa. Lave kresko. Ali što bi rekli s bedrama? Okej, a džavu. Šta je bilo? Ide da kupi leba, da ostavi ovu kući i da postoje telefon i da svi pa gore dolazi. Kako je, prelazi? Ja ne znam. Mario Brečo. Pa da. Prvo mi je da pričaju s Mićem, ja tako... Tako da tako ne govori, ne znam, to tako... Pa znam, godina pa on sad upoznaje. Da, da, da. Pričajte se tako nekako. Tako? Kako lu je bilo? Ja sam sakrio bunke sa lučkom. Ima svaki dan trening, ja? Svoj škole, svaki dan gol. Da, čo? Da, je vrlo se više u škole. Vrlo i ne, no. Ovo je naše godište. Dobro. Beto. Dobro. Zeman? Ne znam da li su nešto bolje od njih, a? Kako je nešto klasa. Mislim, možda si mislim. Ko s ovo imaš? Stari. Ko? Pa drugi što? A da, tada mi bi svoje neki. Pa da. Pa ne znam s kim to. Pa su bili u ovaj prvoj ovoj. Bili smo ono završni psihologijski treći. Čupe da su. Pa da, jedine uvoj što se stane se. Da zajebano podeđeš sam, mislim. Da zajebano. Pa nije prvoj. Da, znam. Dobro, problem. Na čem ti se? Nego lakše. Pa dobro. Jesi kako? Šta je dobro? Pa da, znam. Momci, kako je? To nisi niči problematično. Šta ću kada radiš? Brat od Lepića mora hodit trenje i kog što. Ne, ja uvršim za ovo, oni dobi dedo, brat. Kad uđu kući, sad ću, čekaj me se svađaju, ne znam šta da rade. Sada kad se presjede, koliko vam to dođe u panču? Ovo je drugi uvod, taj visoki. Jer ako imaš to? Ovo se čini kod lagano. Ovo se čini kod su metri. Ja sam mir. Da, da, da. Prva pre. Ja, postala je star. Pa da, prosto se zna, ja sam gledao idem kući, al ne, ne. Ja sam ba ti jedno, dva puta sam zvonio priče u zemlji dana. 12. priče, ali... Prve sam... Ovo je to. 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 Ovo je to.
A nema voza? Ima kružan kod toga. Kad posle, pričeš, mi smo imali večer, ja sam pola devet, nema klinu. Znači, sad nije pozvao, šta onda? Gde ću onda? Kran. Oni su sami. Pa mislim da će sad ovako nedelje, će da se baci, bacit će vjerovatno i jedan dobro. Znači, hranu. Sve je važno, znači što se oni ne odgovaraju. Znači, ono je kurac. Pa dobro, moraju oni da vode račun, ne baci. Moraju. Ovako vešo kad znamo. Pa šta? Dolaze, brate, mašina. Imaju oni kući ili? Pa da, tako što nije šta. Samo po nevi. Ovaj, što mi se spavio? Ne, upravo kad sam utiš. Kad uđe u šesto, evo moj jedan mašina, brate, ti sad treba nekako to vraš. Vjerojatno ima jedno odeljenje za njih, a? Ne, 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 ne. Kamo, ne. Okeći, okeći, okeći! Kad se ne poče se ništa sad ovo kao ali već. Mislim da je zgodilo. Da, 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 još tvoje sve. Bravo, znači što bih sobio tako. To mi što pričaš. To je fino. Pa zamisli se da se zbog nikome ne zaradi. Kako je? Dobro. Ne,
Sad si u želji. Pa će kada teći? Naravno, te džura će možda. Pa da, pa da. Ništa da. Dobro da sam ostao po njega da bi čuo. Nešto bilo odbilo auto. Možete maravici. Zašto? Pa per za uko njega, on bi prečutao. Znaš ko? Ko zna koliko njima koji radi. Zato to bi zinulo brže bre, bule bre. A ono će da je ispane kao da je dao on. A Vujić? On je... Treba isto da dođe, ali neće ti dođe. Neće. Dobili smo ja kao da idemo u Tarka, u Park. Ono po 2015 po mesečno. Šta ćeš da ovdje? Ja dođem da dolazi danas. Ovo, igra si, jel? Igra si. Ovo vreme i još propustio gore. Pa rekao mu da ustane. I mu rekao da je slobodno. Ode po ovom tu. Lena! 25.000 metra. Pa dobro, šta, oči pa te, pa? Mario, reći u kakva da je. To je želja, mogu se mi partizan, da se skontra, jer to je malo dobro, uopšte ne rešava. No, šta da se ne usušili? Ti nešto, da se promeni neko do tome. Mogu sam, ali sam mu rekao, ovo je još uvijek prava sredina. To ću kajnici, to ću kajnici. Ne, ne, šta da daš to pa? Tako da smo odlučili stavno da ne idemo tamo. Što ne krene se ovaj 32 lopta? To je želja. Ipak oni su Superliga, ne znam. Pa kuraju sad ovo tamo, to će da bude malo dobro. Pa znamo, ne znam kako radi s klinicima. Pa nikako koje je ovo, nekako što je. Borili se da kada ih ostanu. Ne trubaju toliko. Gledali da uspeju ovo tako kako su to napravili veštačko, tako će da kupiti. Sa želje. Tako da Vučić je... Ne, što li Vučić je sam? Če da bude vreme da daju pare, bo? Da ti vidiš ko je Miro. Evo. Evo ga, vidim. Vidiš ko je Miro? Vidim, A to ono sad neće čekati, da se skladaju dani. Da, kraj sezone bilo si na more sad. Pa što je drugo, nema polo nije niko. Šta se ono 15 dana polo. To je ono prijemni tamo ovam upisi, niko nema ništa. Samo to je ono prijemno soba. Leno! To baš profesionalno je. Biće ovaj da se ovaj... Kako se zove, će se u Rumuniju. Zato se sad uzme klinice da je to malo to. Još uđe raz moram nešto. Ne, sišta. Za njima to što budu pana. Ne, prije pa ne, ne.
Centar daleko da li, ja? Neko tim tifu, ti vrso, tim dobi, ti imaš 15 minuta. Teško. Ti ideš po teški, na peški. Imaš, ne imaš 10 minuta. To je put. To peški. Kodim internet, kodim peški na čimeš. Stadion 10. Od interneta, ne je to. Da. Ne, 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 ne,